Gojaznosti i prekomerna težina postali su ozbiljan zdravstveni problem ne samo starijih, već i mlađih osoba. A sve više njih se okreće prirodnim metodama mršavljenja kao što je akupunktura. Kada govorimo o povećanoj telesnoj težini, mi ovde u Centru Vitalis imamo ogromnu praksu u lečenju povećane telesne težine. To prosto volimo, obožavamo da lečimo, odnosno da lečimo. Jeste, da lečimo, mada rekli biste to je estetski problem. Međutim, posmatrano iz ugla medicine, to nije samo estetski problem, to je pravi medicinski problem. Zato što povećana telesna težina ugrožava celokupno naše zdravlje. Šta ugrožava? Pa ugrožava naše krvne sudove, sklonske arterije, skleroze, ugrožava naš kičmeni stub, proširene vene, sučešće i ono što se često podvlači ovih dana ili poslednjih godina i decenija, već ali u poslednje vreme naročito, da povećana telesna težina dovodi do dijabeta tipa 2. Akupunktura smanjuje apetit i onda mi lako možemo da se pridržavamo ipak restriktivne ishrane, malo manje hrane, ali to nama uopšte ništa ne smeta. Mi ne osjećamo glad, akupunkturom delujemo protiv gladi, zatim delujemo na glukoneogenezu, na topljenje masti, a to i želimo, ne samo da nismo gladni da ne jedemo, nego da mršavimo. Koliko nam treba da skinemo 10 kg? Mesec dana. Ako imamo 10 kg viška, skinut ćemo i 15 kg, ako imamo 25 kg viška. I zaista bezbedan način, siguran način, mi to godinama radimo i kod koga je uspešniji? Pa najuspešniji kod mladih osoba, a i najvažnije je da kod mladih osoba tako dobro deluje. Mi nekada smanjujemo telesnu težinu i kod dece. I nama dolaze, znači, deca u raznim uzrastima, kod njih uopšte ne moramo nikakav režim ishrane da propisujemo. Njima se jednostavno ne jede više onoliko hrane koliko im se jelo. Priroda je snažnija od svega i gube na telesnoj težini. Akupunktura pomaže i da izgledamo bolje, i da budemo zdraviji, i da nemamo komplikacije od povećane telesne težine.